Prezentacijom plana zimske službe javno preduzeće Putevi Srbije su za sezonu 25-26 promovisali i dve edukativne kampanje u cilju povećanja bezbednosti u saobraćaju i edukaciji svih učesnika u saobraćaju. Jedna je koristi zimsku opremu, ne daj zimi da te vozi, i druga je zimska služba radi za tebe, vozi strpljivo. Sa prvom kampanjom Koristi zimsku opremu, Putevi Srbije želi da skrene pažnju svim učesnicima u saobraćaju kada je reč o putničkim automobilima, da koristi zimske pneumatike i lance van naseljenih mesta. Kada je reč o teretnim vozilima, da se koriste, odnosno preporučuju se korišćenje zimskih pneumatika, lanci van naselja i svakako lopata da bude uz njih. Ono što je važno i sa čime se Putevi Srbije susreće tokom zimskog održavanja državnih puteva prvog i drugog reda jeste da teretna vozila uobičajeno koriste letnje pneumatike, čime dolazi do isklizavanja teretnih vozila na autoputevima i samim tim sprečavanja regularnog, normalnog odvijanja saobraćaja. To je glavni uzrok zašto se apeluje da teretna vozila koriste zimske pneumatike. Kada govorimo o zimskoj službi i održavanju državnih puteva prvog i drugog reda, naša nova kampanja Zimska služba radi za tebe, vozi strpljivo, poruka je svim učesnicima u saobraćaju. Vozite strpljivo kada naiđete na vozila zimskog održavanja, nemojte da žurite, nemojte da ih pretičete, jer sve to što radite dovodite u opasnost kako sebe, tako i druge učesnike u saobraćaju. Na kraju, Zimska služba radi za vas, ona radi da putevi budu čisti, da putevi budu bezbedni i da se saobraćaj odvija normalno.